I ja smo razgovarali o onom problemu, gore da je čovjek da li uzurpirao bez dozvole vodu, navodno je dobio dozvolu od vas, vi ste u toku sa tim, bili ste gore, ljudi su negodovali koji nisu u prilici da koriste vodu, pa ću vas zamoliti da mi kažete šta je urađeno, da li ste nešto rešavali. Ovako, naselje Velika Lukanja se nalazi preko puta izvora koji je pomenuti gospodin srušio ili uzurpirao. Niko njemu nije dao odobrenje da to uradi. Njemu su data sredstva da u naselju, odnosno po sredi seoski vodovod u iznosu 30.000 dinara, tako da niko njemu nije odobravao rušenje ovog izvora. Zašto on to uradio, ja stvarno nisam upoznat. Njegova priča je da je hteo da napravi bazen gde bi sakupio svu vodu na tom izvoru i gde bi imalo više vode nego što je bila do sad i gde bi bilo pristupačnije ljudima da mogu da toče. I šta ćete preduzeti, izvinite? Kažete? Šta ćete preduzeti? Pa već je šumsko gazdinstvo koje upravlja parkom prirode podnjelo prijavu sudu po pitanju toga i čeka se odluka suda da vidimo da li će, čak u razgovoru sa predstavnicima iz šumskog gazdinstva dogovor je da će oni tu da urade neki bazen i neku česmu da poprave to što je pomenuti gospodin narušio. Pomenuti gospodin ima i prezime, ima i funkciju. Molim. Kažem, pomenuti gospodin ima ime i prezime, ima i funkciju. Pa pomenuti gospodin je trenutno predsednik mesne zajednice Dragoslav Manić, mislim da veš. Dragoslav Manić, ali zašto je to uradio, koji je njegov cilj? Tako on ja se krivi za vas, vi ste rekli istinu, ja vam se zahvaljujem na tom. Hvala vam. Ne može da se krivi za nas, jer smo mi svim selima, kad je u pitanju vodovod, omogućili neka sredstva da poprave svoju vodovodnu mrežu, pogotovo ona koja nisu u sistemu vodovoda. Izašli smo im u susret, koliko ja sam vam već rekao, naselje se nalazi sa suprotne strane tog izvora, tako da ne vidim zašto je ovaj izvor uopšte narušavao i uništio. Hoće li se čekati taj sudski proces ili će šumsko krenuti da vrati sve na svoje? Pa, bilo je reći da on vrati sve na staro, međutim, videli ste i sami kako je taj izvor uništen, bukvalno više ne postoji mogućnost vraćanja u prvobitno stanje. Moguće je samo uraditi neki novi bazen gde bi se prikupila sva voda i gde bi ljudi da nastavili da koriste taj izvor za svoje potrebe.